Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedan klub šampiona. Prošle nedelje smo započeli jednu zaista divnu priču, nesvakidašnju, o karateu sa, moram da kažem, sa čovekom koji je jedan od najzaslužnijih ljudi zašto se karate našao na ovim našim prostorima. U pitanju je Vladimir Jorga, popularni Vava. Još jednom dobroveče, još jednom dobrodošli. Hvala. Prošle nedelje smo započeli priču kako je sve to počelo, kroz šta ste sve morali da prolazite, koje su to sve komplikacije vezane za sve sportske saveze. I pored svega toga, vi i dalje ste u karateu. Šta je to u karateu što vas i dalje drži sebi? Znači, posle svih tih nemogućih situacija koje su vam stvorili svi drugi ljudi, naravno, koji su manje više čak i nisu vezani za karate, ali vi ste i dalje ostali u njemu. Šta je to? Pa da vam kažem, to je nešto što kad čoveka osvoji, jednostavno shvatate, izvinjavam se, shvatate da imate toliko toga još da otkrijete i ta želja za i radoznalost da vidim šta još tu može, držala me vrlo dugo i držim me još uvek i obećao sam svoje čeri. Japanski instruktor, osnivač modernog karatea koji je otišao u svet, Funakoshi Gichin, inače Okinavljanin, koji je došao u Japan i njega je gledala ova princeza i princ u Šuriju. On je vežbao, ulazi u dvoranu sa 87 i 88 godina. A vežbao je do neke 85. Pa vi ste mladić za njega. Ma ja sam pionir i ja sam rekao moje čeri, dete moje, tata će bude najstariji instruktor u kimonu da vežba u sali. Prema tome, moram da ispunim obećanje. Sjajno, imate vi još. To je razlog. To je razlog. Pa nema baš toliko mnogo. Imate, imate. Kažite mi ovako. Prošlo puta smo rekli da ćemo nastaviti priču kada je naš šampionat u pitanju, kako je to izgledalo, dakle, organizacija ovde na našim prostorima, kako ste uspeli... E, tu ima nekoliko podataka koje ne verujem da su poznati toliko javnosti, ali imaju na neki način vrednost van naših granica i evropsku i svetsku. Mi smo prva organizacija u svetu i to se može lako proveriti i vrlo odgovorno tvrdim, jer sam imao prilike da se uverim. Prva organizacija u svijetu koja je organizovala odvojeno šampionat za žene. Prvi šampionat za žene u Jugoslaviji je održan 1969. godine u Pančevu i pamtim sva tri imena. Prva je Filipović Olivera, druga Janjić Tatana, treća Uskoković Liljana. To su prve tri devojke koje su osvojile zlatnu, srebrnu i bronzanu medalju. Olivera Filipović i Tatjana Janjić su išle kao članovi reprezentacije Jugoslavije 1971. godine u London, Crystal Palace je bilo prvenstvo Evrope. Takmičili su se sa muškarcima u tim katama, tim formalnim vežbama, zamišljenim borbama sa... I bile su kvalifikovane kao 10. i 15. od 56 učesnika. Znači, među muškarcima u katama. Mi smo, znači, prvi uveli to u svetu, takmičenje za žene. Uveli smo prvi težinske kategorije u karate, jer sam ja tada kao mladi lekar mislio da je to samo sport. Uveli smo prva takmičenja za decu i uveli smo prva takmičenja za kadete i juniore. Do tada je bilo samo prvenstvo u karateu za seniore. Mi smo sve to uveli zvanično, kategorisali i predložili Evropskoj federaciji 72. usvojile 75. težinske kategorije. Znači, mi smo već 69. imali težinske kategorije. Znači, nešto što treba mladi ljudi da znaju, da nije pitanje odakle ste, koja je zemlja, nego zavisno si koliko volite, koliko želite i koliko ste... Koliko ste posvećeni tome, u stvari. Jeste, i to stari Latini lepo kažu. Tantum, quantum, possum. Koliko možete. I mi smo pokušali i mislim da smo puno toga uradili. Ceo taj moj tim koji je sa mnom sarađivao, od svih tih sportista, trenera i sudija. I
ja sad koristim priliku da se s njima, iskreno, ja se uvijek zahvaljujem njima jer znam da moj posao je isto deo njihovog posla i njihov posao je bio deo mog posla. Tako da jedino u tom timskom radu, a tada je bilo više entuzijazma, više poverenja među ljudima, bilo je više želje da se nešto uradi. Danas, da ne kažu, ostario Vava pa gleda ove mlade, ali gledajući kroz dvoranu, kroz trening, sve mi manje dolaze mlade ljudi koji su spremni da grizu, koji su spremni da posvete se treningu, koji su spremni da se posvete takvičenju. A šta mislite, zašto je to tako? Ja mislim da je to jedna duboka, složena promjena u ljudskom društvu. Mislim da su mladi dobili toliko tih sloboda, jer gledajući samo decu, znate, da ga natirate da se igra, da dođu u salu da trenira. Da ga natirate samo da izađe na ulicu da se igra, pa... Stalno s onom spravicom, kucka i možda grešim, ali kao lekar i specijalista sportske medicine, ja znam dobro da je svjetska organizacija stavila na listi rizika nekretanje. Znači, to je sada isto tako faktor rizika zdravlja kao što je pušenje, kao što je gojaznost i tako dalje. Znači, nekretanje. Karate, to uvek hoću da kažem, da je jedina veština. I ove druge borilačke veštine, ali karate najviše. Prvo što je non-kontakt, znači nema mogućnosti povređivanja u procesu edukacije. Karate je praktično sa toliko pokreta, sa toliko kretnji, da svaki mišić na našem telu, a ima ih oko 800 mišića, znači svaki mišić je angažovan mentalno. I takav trening podrazumeva posvećenje, na jedan način dinamičnu fizičku meditaciju. Kao što kažu meditacija, karate i kate vežbe, te borbe sa zamišljenim protivnicima, jeste meditacija u pokretu. To je najlakši način da vi dođete do nekog svog spontanog unutrašnjeg mira i da možda kontrolišete sebe u svakoj situaciji. I ja to uvijek propovedam i volim da mi deca od malih nogu nauče. Japanci su sad uveli te i budu borilačke veštine u program edukacije. Od pete, oni smatraju, od pete do 12. godine se formira karakter čoveka. Kroz ove veštine, posebno kroz karate, on nauči samo sebe da poštuje, nauči da mora da uradi, nauči da mora potroši znoj, stiče samosigurnost. Znači, praktično vi stvarate u njemu čovjeka koji je sposoban u datom trenutku da proceni situaciju, da se skloni i da proceni situaciju da reaguje. Što onda ne uvedemo karate u škole? Pa mi smo pravili puno tih programa, da vam kažem. Ja sam pravio programe za obuku naše vojske i naše službe unutrašnje bezbednosti. Dobro, ja mislim to je već kasno. Specijalno, ali za škole, pravili smo i za škole. Mi imamo sada u okviru škola gde postoje te karate sekcije, imamo školska prvenstva, međutim to je nedovoljno. Mi bi morali da imamo programe, čak i uopšte fizička aktivnost u našim školama. Programi od jedan ili dva put nedeljno, to je minimum minimuma. Znate, da bi imao neka fizička aktivnost, efekat na ljudsko telo, na metabolizam, ne možete dva put nedeljno po pola sata. To čak i rekreativni programi ne mogu da obezbede. Tako da, ta promjena bi bila vrlo važna, ali međutim, naš sistem još nije zreo za to. Dobro, ali nadam se da će neki bitni ljudi gledati ovo, čuti ovo i shvatiti koliko to zaista bitno. Ja bih bio jako, jako sretan. E ovako, prošle nedelje smo rekli da ste, zahvaljujući ovom sportu, zaista upoznali mnoge poznate. Ono što je meni onako izazvalo najveću pažnju, verujem da će i našim gledalcima, to je vaš susret sa, verovali ili ne, čovek koji je toliki trag ostavio na mušku populaciju. I na ogroman broj viceva. Naravno. Čak Norris, imali ste takvu priliku. To je bila divna prilika, odmah da vam kažem. Ja sam kao dobar student medicinskog fakulteta bio u okviru razmjene programa. Tad je naš medicinski fakultet potpisao ugovor sa medicinskim fakultetom u Rochesteru, država New York. I ja sam tu bio godinu i po dana. I onda sam iskoristio priliku da idem na te turnire gde god je bilo. I u Madison Square Gardenu
braća Iron Banks organizovali prvi put istorijski meč između reprezentacije Zapadne obale i reprezentacije Istočne obale. Kapiten Zapadne obale je bio Chuck Norris, a Istočne obale je bio Luis Delgado. I mi smo pre toga imali 3 dana turnir i od nas 300 majstora oni su izabrali desetoricu. Ja sam bio član reprezentacije Istočne obale i molio sam od toga Irona, molim te, da li bi ja mogao da radim sa Chuck Norrisom? Kaže, a ne dolaziš u obzir. Prvo, on nije mogao da veruje da sam ja doktor i da trenira karate. To je za njih Amerikanci, to je bilo nepojmljivo. Kaže, mora kapiten protiv kapitena. Kažem, ok, onda mogu da prihvatim. I tada sam gledao, i samo da vam kažem, ovo što sad omladina gleda Chuck Norrisa i ovo na filmu, to je bleda slika od Chuck Norrisa. Jel da? On je bio tada vrhunski takmičar. Tad sam vidio prvi put tu tehniku u okritu, taj u širogeri, koju je on izvodio fenomenalno. A inače, ono, lavlje srce, baš je bio pravi, kako sam ja zamišljao, pravo karatista. I tako mi je ostao sećanje. Ovo sada, glumac i ovo to... Glumac. Sad kada gledam, meni je žao što gledam, znate, jer stalno imam onu njegovu sliku. Posle sam ga... Znači, ovaj glumački život ga iskvario. Ne znam šta je uradio, ali sam imao prilike posle u Los Angelesu, pošto je sedište svetske naše tradicionalne karate federacije Los Angelesu i tu živi i ovaj moj učitelj Hidetaka Nishiyama, nažalost umro je pre 8 godina. I imao sam prilike tu, družio sam se, isto bio glumac u ovom filmu kod... kako se zove, Bruce Lee, a ne znam da se sveći tako ste gledali, u Zmajevom gnjezdu, onaj sa ožiljkom, onaj čupavi riđobradi, Bob Wall, s njim sam se družio, a on je inače poslovni partner i veliki prijatelj sa Chuck Norrisom, tako da sam imao prilike poslije još da ga vidim u Los Angelesu. I kakav je on bio? Bio lavčina, odmah da vam kažem. Lav je ovako, dosta duhovi čovek. Znate što sam trebao da vas pitam? Koliko ste uspjeli japanski da savladate? Da vam kažem, ja sam tip čovjeka koji voli kad uči jezik, govorim 4 svjetska jezika, ali kad učim jezik, ja volim da znam da napišem, da znam da govorim, da znam da čitam stručnu literaturu. Japanski, meni je strašno smetalo što nisam mogao, ja sam pokušavao nekoliko puta da naučim da pišem. To je najteže. Govorni japanski čovjek može, da budem iskren, dosta lako čak. Nije da se nauči. Ja terminologiju ovu stručnu, ne postoji izraz, dobro, za 60 godina nauči se sve, ali mi je bilo žao što nikada nisam mogao da naučim da pišem, jer meni, ako ne možete da napišete ono što govorite i da ne možete da sastavite i napišete tekst i da pročitate ozbiljnu stručnu knjigu, to onda meni nije znanje jezika, znate. Tako da sam ostao obeštećen sam sa sebe, oštetio što nisam nikada do kraja naučio pisanje, taj kanji, i to mi je ostalo. Ovako mogu da se sporazumijem pomalo. Aha, dobro, pa dobro. Normalno. Koliko ste bili u Japanu? Pa bio sam u Japanu 10 puta sigurno. Najduže sam bio 73. Proveo sam celo leto, 3 meseca. Bio sam gost kod profesora Kazea u kući. Pretpostavljam. I tu sam svaki dan išao na te treninge u onu staru zgradu GKA, Japanske te karate asocijacije. I to mi je bilo najljepše leto. I to pretpostavljam, ostvarenje svih snova, zar ne? Jeste, i tad sam bio oduševljen Japanom. A kasnije kad sam išao, sve sam manje bio oduševljen. Što? Pa znate kako, Japanci, imao sam osjećaj otuđenosti. Onda sam video da su Japanci dosta veliki nacionalisti. Znate, kad uđete kao belac, da ja nisam imao preporuke Kaze i Nishiyame, tukli bi me ko konja. Jer svako koji dođe od stranaca, svi ovi moji koji su bili, ne mogu da se načude, Japanci, to je nevjerovatno, da iskažu superiornost, i to je bilo u karateu, a čuo sam da to su radili u judo i aikido. Ko bi to rekao, eto, još nešto smo saznali, evo, zahvaljujući ovo večerašnjem druženju. Imate divnih Japanaca, divnih instruktora, divnih sportista. Recimo, 70. godine,
70. Kad su Japanci, studentska reprezentacija Japana je gostovala u Evropi i posetila je Nemačku, Italiju, Englesku, Belgiju i Jugoslaviju. Imali smo meč sa njima u domu sindikata. Ja se sećam tih studenata. To je sasvim jedna druga populacija. Odmah smo uspostavili kontakte, druženje i neka druženja su ostala do dan danas. Ja, kako je to divno. To je zaista recimo, veliko Naito, bogatstvo. Naito je moj prijatelj od 70. godine. Upoznao sam ga kao člana reprezentacije. Sad je instruktor, živi u Italiji. Recimo, mi se i dalje družimo, viđamo se s vremena na vreme, ali mi to ostalo sećano od 1970. Uz AMS osiguranje obezbedite osiguranje od autoodgovornosti, tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Zemun je bliži od Rima. Lana Shop. Evropski standard u odevanju. Neka vas uče najbolji. Plesni studio Natalija i Ivica, već 30 godina u ritmu. U prošloj emisiji obećali smo da ćemo pričati malo i tom drugom svetskom prvenstvu 72. u Parizu. Pa to je zanimljivo iz dva razloga. Prvi put došlo do direktnog sukoba između japanske struje i evropske struje. Evropsku struju je predvodio moj veliki prijatelj, dugogodišnji prijatelj Jacques Delcourt, koji je bio predsednik Evropske federacije. Inače, čovjek koji je za razliku odmah od Japana, te su Japanci pokrenuli inicijativu Senzei Nishiyama. Za vreme olimpijskih igara u Meksiku 68. godine formirana je Internacionalna karate federacija. Evropljani odmah su na čelu sa Delcourtom 69. godine u Crystal Palace za vreme tog prvenstva Evrope. Ja sam tada sudio, i to ću morati da vam ispričam, samo da ovo kažem. Tad smo formirali Union Mondial de Karate. Delcourt je bio predsjednik, ja sam bio generalni sekretar. I taj London, pre nego ovog Pariza, da kažem, finale su radila Francuska i Velika Britanija. Meč. Ne zna se ko je bio bolji. Francuska prezentacija, oni su bili gosti kod nas isto u Beogradu. Tri šampiona Evrope su bili članovi te reprezentacije. I bilo je dvojica sudija Engleza i dvojica sudija Francuza. Ja sam bio sudija u borilištu. Sve odluke moram sam da donesem. Jer Francuzi drže za Francuze, Francuzi bili crveni, Englezi beli, dve zastavice ovde, i ne može nikako da računate na uglavne sudije. I na kraju poslednji meč je radio Dominik Valera, koji je tad bio šampion Evrope, sa ovim Peter Duffyem, Englezom, i sva sreća, Valera uradi takvu tehniku da bez obzira na one zastavice ja dodelim poen i Francuzi pobede, i to mi je bio najteži meč u životu koji sam ja sudio. Vi ne možete da zamislite, to je... A se vratimo u Parizu. Tad su Japanci kao tim napustili prvenstvo. Napustili su ga... Što? Sad ću vam reći. Delcourt je tražio izmenu pravila na samom takmičenju. Vrhovni sudija svetskog prvenstva je bio Senzei Nakayama. I Nakayama nije tada prihvatio, izvinite, postoje ovo što smo se dogovorili. Ne možemo sad u toku takmičenja da menjamo zato što to odgovara Francuzima. I napustio takmičenje. I istog momenta je reprezentacija Japana napustila. Tako da praktično u finalu su se naši Englezi i Francuzi. Opet. Da, ja nisam sudio, hvala Bogu.
I tada je praktično struja sa senzemnim šijamom se odvojila i tad se formirala odmah dve godine iza toga. Ali tu je bio jedan zanimljiv kongres gde je moj brat predložen bio za četvrtog potpredsjednika. Ja ne znam kako se to godilo, ali život je čudo. Sva imena su pisana belom kredom. Dobro. I valjda se potrošila i ostala crna kreda. I kako je došlo ime brata, napišu s crvenom kredom. A moj brat je vatra živa. On kaže, čekajte gospodo, nisam ja ovde jedini crveni, ali svi beli. To je tako bilo na tom kongresu. I onda smo 74. formirali tu Internacionalnu amatersku karate federaciju. Vuk išao s jedne strane, mi s druge. I to su onda se rascepili, to su polako se razdvajalo. Ovo je išao više prema tradicionalnom karateu, ovo je sve više išao prema sportskom karateu. Tako da na kraju su nastale dve discipline, tradicionalnog karatea i sportskog karatea. Da li je to možda jedan od razloga zašto se karate do sada nije našao kao olimpijski sport? Jeste, to je bio glavni razlog. Evo sada, ja se izvinjavam, ja sam toliko dugo pre izvesnog vremena nam je u gostima bio gospodin Dragoljub Kočević. Ja sam tada u stvari tek shvatila da karate uopšte nije olimpijski sport. I onda sam razmišljala zbog čega, evo, do ovog trenutka, dok nisam čula sve ove priče oko tih nesuglasica, oko tog razdvajanja, u stvari došli smo do toga da je to u stvari najveći razlog zašto je još uvek... Jeste, i to je osnovni, a onda su u pitanju i politički interesi, finansijski interesi i neki nacionalni interesi. Međutim, karate je predloženo ovom zadnjem. Jeste sada, da. Ali znate kako je predloženo? To treba ipak da zna i naša karate javnost. Nisu dovoljno svi informisani. Ili su informisani samo iz jednog ugla gledanja. Karate je predložen, prvo, opet su Japanci napravili glupost, veliku. Trebali su da predlože jedan ili dva sporta koji bi imali odmah status potpunog olimpijskog sporta. Predložili su pet. Jer se nisu mogli dogovoriti oko finansijskih interesa. Prvo, najpopularniji sport u Japanu je bejzbol. Bejzbol i softbol. Stvarno? 70. godine, da vam kažem, je u Japanu, u Tokiju, ja sam bio duboko razočaran, karate bio na 7. mestu. Prvi je bio bejzbol i sumo. Bejzbol tada je izlazilo 7 dnevnih novina u Tokiju koje su samo pisale o bejzbolu. Sad možda zamislite koliko su Japanci pod uplivom... Da. Tim sportskim uplivom Amerikanac. Znači, predložili su to, onda su predložili surfing, pa onda skateboarding, pa indoor climbing i karate. To je pet. Prva dva koja su sigurno, koja će imati i nastup 2024. su bejzbol i skateboard. Ova tri su demonstracijona sporta i oni će biti samo na olimpijskim igrama u Tokiju. Onda će morati ponovo da konkurišu za naredne igre. E sad, šta je problem sa karateom? Rekli su karate. Organizacija koja je pri olimpijskom komitetu zadužena za karate, World Karate Federation, s kojom se mi nismo mogli objediniti nikako, je zadužena za tu tehničku organizaciju. Ona sad mora da napravi selekciju. Koje discipline iz karatea će biti prezentirane u Tokiju? Broj učesnika, ograničeni smo na 60 finalno, od toga 30-30 ili 40-20 muškarci i žene. I sad vi treba da definišete da li će biti samo težinske kategorije, da li će biti kate, da li će biti dve discipline iz tradicionalnog karatea pored kata. To je fukugo, to je disciplina gde vi radite jednu rundu kate, jednu rundu borbe, koja znači praktično daje kompletno karatistu, da zna jedno i drugo. I imate disciplinu embu. I to imate muški i mešoviti. Primjera radi, vi i ja smo par u embu. U zavisnosti od našeg tehničkog znanja, mi imamo 60 sekundi, plus minus 5 sekundi, da izvedemo našu borbu. I sad, u zavisnosti koje tehnike ja poznam, koje vi poznate i postoje neke obavezne tehnike, mi prikažemo našu borbu u karate. I zato dobijemo ocene. Mislim, jedna vrlo zanimljiva... Kao umetničko klizanje. Kao umetničko. I vrlo zanimljiva, znate, za olimpijski komitet je važno da je televizičan i da donosi pare, da ima reklame. Ovo sve drugo su priče za humanitarnog. Nikakva, mislim, ja olimpijski komitet imam vrlo
negativnu sliku i vrlo ružnu sliku, jer sam bio jedno 30 puta u tom komitetu obećanja i tako dalje i ponašanje. Ja slobodno to kažem i ostajem pri tome da moralo mnogo toga da se promeni u Olimpijskom komitetu. Znači, prvo da se krene od Olimpijskog komiteta. I od vrha karate. I od vrha karate. I jedne i druge svetske federacije. A sad ih ima više. Sad imate, sad je napravljen pokušaj da se napravi ujedinjen svetski karate. Dobro. Organizacija koja bi imala tri discipline. Sportski, tradicionalni i kontakt karate. I ja mislim da je to najbolja ideja, da imate krovnu organizaciju sa tri discipline i svako radi po svojim pravilima, puna sloboda između komunikacije, ne ovako ovi zabranjuju, ovi vas diskvalifikuju ako ste s ovima u konekciji, ako imate odnos, ako pravite prijateljski kup, pa pozovete odavde, ne može, zabranjuju, mislim... Meni nije jasno samo kako je tako jedna plemenita veština, jedan tako božanstven sport može toliko da izazove turbulencije, toliko političkih uticaja i ja sam zaista, evo, zaista sam šokirana večerašnjom i večerašnjom pričom. Da vam kažem, u karateu imate, znate, bilo bi divno da su to ljudi koji su se edukovali kroz karate, nego imate puno tih ljudi sa strane koji zloupotrebljavaju karate na razno različite načine, frustrirane, koji se iskazuju, tako i tako. Znate, ja se sećam da ti manje više posle određenog vremena treniranja nestaju iz karate, ali imate tih ljudi koji su nedovoljno, kako bih rekao, formirani, iskazani, dokazani. I to je jedan isto od razloga zašto mi imamo problema u karateu. Ja se nadam da uskoro neće biti tih problema, da će karate da... Kolike su šanse da zaživi karate kao olimpijski sport? Pa ja bih strašno želao da on zaživi kao olimpijski sport, jer to je meni bio ovako san kod dečaku. Životni san, pa da. Kod dečaku. Vidjet ću, bit ću na olimpijskim igrama u Tokiju, ali duboko mislim ako ne promenimo mi naša pravila i ako ne utvrdimo ove tri osnovne discipline. Na svetskom nivou pričate? Na svetskom nivou, o tome govorim. I ako ne napravimo sistem eliminacije i kontrole kako će da vršimo selekciju najkvalitetnijih sportista da dođu do olimpijskih igara i da imamo program koji će biti unapred za bar tri olimpijska ciklusa, znači da možemo ozbiljno da isplaniramo, jedino u tom slučaju vidim neku perspektivu, inače ovako, bit će mi jako žao, ali... Još samo za sam kraj, 2002. ste uspeli da organizujete ovde kod nas 11. svetsko prvenstvo. Kakve su šanse da ponovo dobijemo u budućnosti? Evo da vam kažem, tad je bilo u Pioniru, imali smo pomoć našeg ministarstva, određenih ljudi, mislim da smo jako lepo, još uvek se govori o tom šampionatu u Beogradu, mislim, zbog ovih ljudi koji su svi učestvovali, moram da kažem, na svakom kongresu pohvale Beogradski šampionat, stvarno je bio lepo organizovan i bio je veliki broj učesnika i to je poslednji šampionat gde je bio moj učitelj Hidetaka Nishiyama, gde je bio aktivan, vodio seminar za sudije. I taj šampionat u Beogradu je meni ostao u najljepšem sećanju. I stvar je sad mogućnosti finansijske. Mi možemo da dobijemo i evropsko i svetsko prvenstvo. Čak smo u Fudokan stilu imali prvenstvo sveta, bilo je na hali sportova Novog Beograda. Jako isto lepo organizovano, ali uslovi finansijski su sad tako teški kod nas i naći ozbiljne sponzore da vi možete ozbiljno da isplanirate, da napravite jedan šampionat dostojan tog imena svetskog prvenstva je jako teško. Tako da ćemo vidjeti. Ostavit ćemo nešto možda za neka bolje vremene. Hvala vam puno i na ovom večerašnjem druženju. Ja sam zaista uživala. Sigurna sam da su i mnogi naši gledalci uživali u ovoj priči koju su po prvi put imali priliku da čuju, da doživimo karate na jedan malo drugačiji način. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vama. Hvala i vama što ste se i večeras družili sa nama do sledeće nedelje i sledeće šampionske priče. Laku noć.